Prisustvo komaraca tokom proleća i leta gotovo je neizbežno. Sigurno su vas nebrojeno puta do sada učinili nervoznim svojim ujedom ili dosadnim zujanjem od koga niste mogli da zaspite. Ohrabrujuća vest je da će nakon nekoliko akcija zaprašivanja uređajima sa zemlje Obrenovčani moći da uživaju u predstojećim lepim danima. Mnogi se slažu da su dosadašnje akcije dale rezultate. Bilo je puno komaraca, sada nakon nekoliko prskanja mnogo je bolje. Ima ih manje. Možete vi da sedite uveč u svom dvorištu da uživate? Ne mogu u dvorištu, na terasi zastakljeno i mogu. A dobro, na terasi imali komaraca? Pa i nema nešto, nema. Treba malo više, ali ima mnogo tamo močvarne bare su tamo, ono je se dobro po ulici, ali vani, Sava, de. Znam da li su prskali ili nisu, ali mi nismo to ništa primetili da ima, da je nešto bolje. Pa ja nešto naročito baš ne obraćam pažnju, ali primetio sam ipak da je malo bolje. U odnosu na prošlu i ove godine bolje je, da. Ima ih uveče još poneki, ali zatvorimo prozore i eto tako, da ne uđu. Imamo komarnike i eto, kad uđu, Boga mi dosta nas izujedaju. Što se mene tiče, jeste, koliko sam primetila. Zadnjih možda nedelju dana, dve. Manje ih ima. Da, jeste, manje je, kako je se izvršilo ovo, kako se zove, prskanje, tako da je dosta je manje. Koliko vidim, danas sam bio sa ljudima sa Ušća i tamo je se isto, znači i taj deo je se odradio, tako da smo sad mirni sad jedno vreme. Ne treba zaboraviti da će se pratiti stanje na terenu i u slučaju prisustva većeg broja komaraca nove akcije biće organizovane.